upaljeno, ne? Kako je šnaru, majko, ti jebe. Ne znam, mogu da uzmeš na raju, na LSD i sve živo da bi nije upaljeno. Ti ne ti ne da, da. E, imaš ti raju. To je naš sve. Evo ti malo bora zapali, jebate. Isu. Mogu da sjedim na ovom prljavom. Sjedi na meni. Sjedi, nisam skonto da si ovo. Što želiš? Ne znam, ne znam. Ja sam iz tripa, iz sobe. Ja znam. Joj, ne ostaje mi se ovdje nikako. Ja opet ja se slušam. Ne veš. Meni kuva polako. Pa daš kako meni kuva je. Možeš misli kako je nama jebote su. Ne možeš ništa, ne mogu naša. Niko ne može zavrti, se mogu zavrti. Ne možeš ništa da uradiš jebote kao zatvorenici neki. Odvratno se osjećam. Možemo li imamo 30 godina, jebote, ne možemo odnos normalno, ali ima tu vezi smo, brate, imamo strast, razumiješ? Imaš blokade, fleševe, jebote, razumiješ? Glaš, hoćete kamera ulovi, glaš, hoćete ovo, hoćete ovo, ona je žena, nije naša, nije kurvetina, nekada je uboli kurac, razumiješ? Nego gleda sve neugodno i ovo, ono, vamo, tamo. Odmah i meni nešto, mi neki grč ovdje stoji, brate, što nikad nisam imao. Boga. Tu mi neki grč, sve mi čudno nešto, naš. Jebi ga, moram paziti, dosad nisam morao paziti, tu i s budaletinom vam bije. Što nas tako posvađamo danas, znaš, ono, ja šta da dođe i pitam još da treba jaja i viršle, da se pomirimo. Znaš, ono, glupo. A šta drugo? Glupo jebati. Pa jeste, ovdje gdje bili smo. Di tvojiš usreće, teko koga voliš na neki način specifičan, ni to ovo, ni to ono, ništa. Nama pola svađa vrlo vjerojatno zbog toga, pa znaš. Da, da, i mi to odelaj. Nisi jebi ga jebati, imamo 28-9 godina jebati, nemamo 100 godina. Nema to veze, ljudi se zaljubili 70, pa opet imaju stres. Ja i ona smo mjesec i po dana 24 sata zajedno. Da. Nismo seks imali. Mislim, nije glupo o tome pričati, jebi. Znaš, što je u školu došla ta tema, jebote, nastavnik predaje djeci o seksu. Pa bolje da zove nego da ne zna. Aj, jebote, sam. Ja da sam znao kako da ruku iz pištoljem, ne prvo da imamo na kraju. A moj čale, vojno lice, a sve krio. Znaš ono, kad kriješ, ti baš tada oči da imaš. Jebi. Znam to, brate, imaš tu. Imaš ljudi kojima to nije problem, jebi ga. Ja mogu da se navijem, sam tako vrstu doma. Ma, ja isto mogu. Mogu, izdržavam. Šta ću izdržavam? Kako tako izdržavam? Malo te lupi da ne možeš izdržati, malo te lupi da... Ma nije to... Priroda. Nije to ni bitno, znaš. Pa te malo lupi ovako, malo te lupi onako. Posebno ovdje. Ovdje je sve loše. Lepo sam vas pričao, svi smo nabrijani kod terije. Da. Veliki pritisak. To dobro, meni po prvi put u životu, da mi to nije najbitnije. To znam da je već posebno, razumijem. Kad mi je bitnije da ju podrebim, da ju zagledam ovo, ono, ne. Prije sam samo gledao na to, to mi je bilo najbitnije. Znaš. Pričaš nekim drugarima nebija. Jebika. Imaju nama i veće stvari da zamjeraju. Ako se to desi, brate, desit će se na opet neki fin način. Razumiš kulturu? Nije, neće. Ja, brate, nema šta da skrivam od nje. Kad je bilo javno. Ono gori strast, a vidi blokaža. Ja prošle godine mene boli kurac. Ja se napijem, dođem u rehab, druže. Padaju slike sa zida. Dignem se go.
izlazim iz WC-a gol. Mene bolila briga. Kao mene sad. A jebi ga, bio sam u takvim odnosima gdje može da te boli briga. Razumiš? Malo. I to mi neugodno isto, i to mi krivo. Ja da mogu izmijeniti iz prošle godine, ne bi bio s nijednom djevojkom. Svarno? Majke, s nijednom. Nic sam ja njima trebao, nic oni mene treba. Nisi mi to pričao nikad? Pa mogu pričati kad je bilo javno, jebi ga, šta sad da... Ne, da si, da kad bi mogao da bi to... O, da, da, mogu provjerio bi, naravno, to sve loše bili odnosi. Seks, bud, nemoral, vrijeđanje, ovo ono, razumiš? Ja s nikim nisam legao ko s njom, da se ljubim, da zagrlim, da se ujutro probudim, znaš, da mi je fino. Jeste, brate, bilo momenata lijepih, daleko od toga. Ali, brate, sve je to kurac. Nije to ljubav, to je nešto drugo. Još će jednu zapaliti. Nemoj, pušta je nekako. Odmah. Da. A idemo pred zubom. Zato sam i mislio zapaliti nam još jednu. Nemoj pušiti. Nemoj bez veze, sad si izbušila. Dobro. Na zapovjed. Kako nisi? Ukrali mi večer u frižideru.